Zdravo svima ljudi, ja sam Niki i dobrodošli u novi video na mom kanalu. Danas ćemo da igramo Roblox. Pre početka klipa hoću da najavim svoj dolazak na Infogamer u Zagrebu ove godine. Infogamer powered by A1. Tako da obavezno, ako želite da dođete se družite sa mnom, sa Imperatorom i sa Šonetom, a ne znate kako da dođete do Zagreba, imate dole linkove u deskripciji kako da nabavite karte do Zagreba. Pre nego što krenemo sa našim restoranom, u ovoj epizodi Robloxu ide reklama od sponzora i onda idemo na klip. Ako vas reklama smara, samo preskočite odmah na klip i možemo da krenemo. Sponzor današnjeg videa jeste RoarRewards.com. Znači, sve što rad uradite jeste da ukucate svoje ime, kako vam se zove, Roblox account. Ovo je sajt za zarađivanje Robuxa. Kao i prošli sajt koji sam reklamirao, ovo je potpuno legit sajt. Kao što možete vidjeti, vamo imate ofere koje treba da ispunjavate da biste dobijali te poene. Kada dobijete te poene, koliko god poena dobili popunjavanjem tih ofera, možete sve da pretvorite u Robuxe. Imate vamo giveaway-eve u kojima možete da učestvujete da dobijete besplatne Robuxe. Ovdje je cash out, ukucate iznos koji hoćete da iskeširate. Morate se joinujete u grupu, naravno kad se joinujete u grupu, jednostavno kliknite join group. Kad to odradite, jednostavno se vratite na sajt i izaberete sumu koju hoćete da cash outujete i to je to. Danas igramo Restoran Tycoon. Dugo nismo igrali ovo, ovo smo snimali nekada, baš davno, više se i ne sjećam koliko je davno bilo, ali danas radimo opet. Ovo je moj restoran, nazvao sam ga Krsko, imamo najlošije ocjene, tek sam ga otvorio, tako da ne znam kako se igra, ne znam ništa, samo znam da imamo prelep pogled na plažu, bukvalno nam je na premoćno mjesto restoran, odmah gleda na plažu, imamo neke goste vamo, dobar dan, vi hoćete tu, evo vas ću da smestim vamo. Nema na čemu, znači uživajte, sjedite, animacija je prebrutalno odrađena, da vidimo samo šta hoće ovi, da li ovaj hoće pizzu sa sirom, ovaj zapisuje, dobro, a šta ti hoćeš? Sweet and sour pork, hoće neku svinjetinu, neka budala, nešto, kuk. Ajm, moram i da kuvam, i ja pa moram sam da kuvam čoveč dok ne nađem kuvara. Ha, treba spinuje maso ovako, nemoj me zezati, d. Spin da, moram da vrtim miš bukvalno, koliko je dobro. Moram da mažem malo kečap, pljas, pljas. Nemoj me zezati, znači bukvalno je prebrutalno odrađeno, morate da vrtite miš. Pa škuda stvarno pečete onu picu. Okej, ajde dok se ovo iz... aha. Aaaa, požar! Meni je... cheese pizza, čekaj. Gde, izvoli. O, brate moj. Uhu, moram da požar napravim ovoj likuši. Okej, aj polako. Šta treba? Opa. Dobro, naseckamo D. Naseckamo bam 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 bam. Ajde, požuri! Sipaj, tresi. To je to, odnesi brzo likuši. Znači bukvalno, ovo je sam početak restorana, moramo mi sve da pečemo. Šta, dobar dan, šta hoćete, ti hoćeš to, dobro, sad ćemo mi to nam. Znači bukvalno moramo da radimo ko ludi. Znači vamo, moramo da klikamo, da seckamo, d. Znači restoran mi je američki. Ajde majmune, klik, aha, ovo se samo ovaj. Restoran mi je američki, italijanski i kineski. Znači služim sve tri vrste. Gdje majmune, zagorelo ti je majmune. Joj, konju, onaj. Opet mi je zagorelo, pa kako mi se to dešava da mi zagori. Gdje da odnesem ovom liku. Gdje uzmi. Ne moramo da moram sada prodao. Otići će mi gosti, gosti će mi odu, pljas, okreći, okreći, brzo, pljas, okreći, brzo, mesi to, mesi, ma to je to. Kad treba, aha, ovo treba na zeleno da kliknem, vjerovatno, sad, to je to, na vrijeme sam izvadio, jao, pa meni će gosti da odu, gdje požuri, okej, tebi pizza, gdje požuri, otići će gosti, pljas, uff, i jao, before dance, aha, ovo je kraj dana. Dobro je, stigli smo na vrijeme da uslužimo današnje goste, vidimo šta smo, 58 skill pojena smo dobili, okej, ovo treba da otključamo neke nove, okej, dan 2 je već tu, ovi dalje tu jedu, okej, da li vam se svidjelo, kako je bilo, ili bilo dobro, ne, ili bilo dobro, ne, da platite slučajno, mogli bi vi da platite to, ne bi se ja ljutio nikak, ooo, stavili su pare, $16 smo dobili, za početak nije loše, jeste malo i sve to stoji, ali za početak nije loše, jel bilo dobro, nadam se da jeste, koliko ćete vi meni para da ostavite, bar 20, ja se molim, bar 20, ja opet 16, to mamu im,
Dobar dan, dobrodošli, molim vas, sedite vamo u restoran. Znači, ovo na početku je najteže, dok se vi organizujete tu. Vamo, ok, IKEA, go to IKEA, purchase food. Aha, moramo da idemo u IKEA da bi kupili nameštaj. Vamo, imamo jelovnik, kao što vidite, imamo američke, kineske, italijanske, čak mogu i pića da pravim, koja su mi trenutno zaključena. Če, bukvalno ima svega, ovdje su ime restorana, statusi, možemo muziku da uvedemo, čoveče, možemo muziku u restoranu da puštamo, možemo da proširujemo, waiter trays, aj jao, 5.20, to ćemo kupimo, brate, vi šta njera, možemo da nosimo, ok, trenutno nemamo para ni za šta, pošto moramo, znači, dobar dan, molim vas, sedite tu, da uzem narudžbinu ja od ove gospode, moramo prvo da, znači, idi Nikola, kuvaj, bok te moraš da kuvaš, ajmo, i jao, pa, bukvalno vi pravite hranu, bukvalno seckate kako tako drmate miš i tako na zeleno, to je to, plas, to je to. Odidemo da odnesemo hranu našim gostima, imamo sad ovaj poslužavnik, to sam kupio malo pre, ovu opciju da mogu da sa poslužavnikom nosim likovima hranu, to je prebrutalno. Dobar dan, šta vi ho... gle ovog budale sa slušalicama, skini slušalici kad hranu naručuješ, jebo stoke, bok te. Idemo da mu skuvamo ipak, i ako nosi slušalice, on će nama to da plati lagano. Prošli put mi pizza zagorela, sad ne sve da mi zagori, moramo da kliknemo zeleno, sad. Ma to je to legeno. Bukvalno, dok ja ću toliko izvežbati da ću ja moći otvoriti ekstra restoran. Ja ću biti bolji od McDonald'sa. Ljudi, ovo je novi McDonald's, verujte mi. Krskov restoran, novi McDonald's, dobar dan, hvala, 60 keša. Nešto mi malo ostavljaju, malo mi ostavljaju, jebim li im sve. Jako malo, $16 samo. Mislim, za početak nije loše. Ajmo, idemo još da uslužimo ove, pa ćemo onda malo zatvorimo restoran da vidimo što ovi ostali kažu. Moji gosti kad se najedu mogu lijepo da odu do plažice. Plažica je odmah tu, mogu malo da sjednu na klupicu, da gledaju more. Jao, ja imam goste, bok te, da vidim što, ja sam neka ocenu dobio. Oho, experience 3.3, clean 5.0, bravo majstore. Hvala vam na goste, šta vi hoćete? Obojica pizza, pa ne volim pizza da pravim, ni strašno. Ništa, ajmo pizzu napraviti. Ja dok završim ovaj klip, ja ću postati profi kuvar, čoveče. Evo, ja sam već sve naučio kako se šta radi. Ma, ja mogu bukvalno u stvarnosti. Evo, dve pizze sam ispekao u rekordnom vremenu. Ma nema šta, čoveče, a mi ćemo sad njima to da ostavimo. Evo tebi pizza. Poslije, kada pokupimo njihove tanjere, otići ćemo da vidimo šta rade ostali. Kako su oni na... gledaj, ovaj restoran je dobar, bok te. Aj, to ćemo sad da vidimo. Moj se restoran zove Krsko, lagano, šmekerski, najlaganije. E, ako bi vi mogli malo da požurite sa tom pizzom, ne žurim ja vas ništa, ali moram ići dalje u klip, znate. Moram malo pokazati ljudima kako izgledaju ostali restorani. Malo ste, jebije, malo ste smorili, znate, neće vam ništa govoriti, ali... konačno su pojeli, ajde, mrš, sam da pokupim. Pusti me tanjire da pokupim, jebem li ti miša, mrš napolje iz restorana. Idemo sad da vidimo šta su drugi uradili za... ovo kratko vrijeme dok smo mi ovo sagradili, to jest oni su vjerojatno duže igrali. Jo, gle ovog lika. Pa čoveče, gle koliko je njemu pun restoran. Pa kako on sedi ovdje? Jo, pa ovaj ima neke kuvare, ovaj ima i konobare. Pa ovi svi sami rade. Ima neke kosture, šta? Ne, ovo je stvarno luda kuća, ja ne znam kako ovdje konobar prolazi. Konobar se vjerojatno ispod stolova prolazi dole da bi mogao svuda da prođe. Ovo je bukvalno luda kuća. Pa ne, ovo je stvarno svaka čast restoranu, ima 20 rad, ne svaka čast, idemo dalje. Ovo je kao Halloween tematika, ovo ono, pišite mi dole u komentarima da li slavite taj Halloween. Da vidimo šta ima vamo, ova riba je sama, isto koja ima samo dva stola. Slabo, slabo devojčice, slabo boga mi, slabo, idemo vidimo šta ostali rade. Ovaj lik do sada je najbolji, znači bukvalno šta je on imao nigde, još nisam vidio tako. I jao, sad ćemo kupimo muziku, a jao ljudi moji, kupio sam muziku. Ma to mi reci legendo, dan 3, znači ovi dani bukvalno prebrzo prolaze, ajde da pokupimo ovaj cash, kad smo već tu, ajmo da stavimo bambu. Bambu ćemo stavimo evo ovdje, ma to je to čoveče, pogledajte kako to dobro izgleda. Hajmo da uslužimo još malo gostiju, pa da mi polako završemo ovaj klip. Dobar dan, da li želite ovaj sto slobodno, uđite, sedite, jest, dobra mačka, gledaj mačka. Maško, tebi ću, ti imaš, tebi ću, ti besplatno to dobiti, čoveč. Ova će oći cheeseburger, mrš.
jest dobra mačkice. Ok, idemo da napravimo hranu mačkama. Ajmo, idemo na brzinu, napravimo kako se pravi. Nasrckamo malo mačkici sira, to je kulena, šta već hoće, ne znam šta hoće, nisam tačno ni vidio. Neki svinjet, vjerojatno svinjetinu jede, pošto to svi jedu, to je moj specijalitet. Ma, to je to, bukvalno sam tako dobro naučio da kuvam, da kad bude nabavio kuvara, da će mi biti žao, pošto ja ne kuvam. E sad, ajde da vidimo koliko koštaju ti kuvari, pogrešno sam da ume kliknuo. Šefs, $200 košta šef, da li da ga uzem? Ajde, uzet ćem jednog šefa. Sam ga kupio. Gdje mi je šef? Gle lika! Cannot cook yet. Majmune, ovaj još ne može da kuva. Pa što ne možeš da kuvaš? Moramo izgleda da ga naučimo. Izgleda on treba od nas da uči, dođi vamo. Dođi vamo, mi tebe naučimo kako se kuva. Vidiš, ovako seckaš meso, onda ovako malo tu nešto dodaješ, onda je vamo za tiganj, tu malo pečeš, sam viš kako gleda. Gleda čovjek, uči se, tako se uči ljudi bre, ne da ništa ne radite. Malo onda vamo posoliš, mislim ketchup dodaš i ovaj još ne može da kuva. Koliko moram da mu pokazujem čoveče, pa smorit ću se dok mu pokažem. Da li si konačno naučio? Pa hvala, hvala ti Bože da si naučio. Sad će onda se vežba malo, malo sporije sjeći nego ko je naručio cheeseburger, ti jesi naručio cheeseburger. Sad će doći ovo tvoje, samo da ovaj kuvar nauči kako se kuva. Ajmo, ajmo majstore, požuri to, čekaj, čekaj brate gost, čekaj gost, moraš ti to požurit. Klasična muzika u pozadini lagano smiruje. Ok, malo sad sporije radi, inače ja sam to profi odradio. Jeste li gotovo? Bravo majstore, to je to. Ma sad će restoran da se razradi. Ljudi moji, to bi bilo to od ovog klipa. Nadam se su uživali. Ako jeste, obavezno ostavite dole like i subscribe-ujte se ako ste novi. I pišite mi u komentarima ako hoćete drugi deo ovoga restoranta i kuna. Delo mi jako zanimljivo. Do sljedeće epizode ću vratno napraviti ovog kuvara da mi bude još iskusniji. Tako da će brže sve ići, brže ćemo pare zarađivati i sve to. Ako vam se video, like, share, subscribe. Do sljedećeg puta. Goodbye.